Nedelja u kojoj Radio B92 slavi 21 godinu postojanja obeležit će brojni noviteti, ali i osveženja najslušanijih radijskih programa u Srbiji. Zaštitni znak 92-ke i dalje ostaju aktuelne teme i zanimljivi prilozi u okviru informativnog programa. Naši slušalci će moći da prate u emisijama Jutarnji dnevnik i Svetu 2 nekoliko specijalnih serijala koji su urađeni za narednu nedelju. Odnose se na lokalne izbore i troškove tokom tih lokalnih izbora, kako onih koji su prošli, tako i onih koji dolaze. Zatim, tu će biti tema to problemima u zdravstvu. Vidjet ćemo šta je to što najviše muči naše pacijente. Bavit ćemo se takođe krajem školske godine, srednjoškolcima, maturantima. Emisija Kaži prsko je na programu od ponedeljka do četvrtka u 9:30. Sledeće nedelje dovodi kao i uvek najinteresantnije goste. Njima će u ime više od 100.000 svakodnevnih slušalaca pitanja postavljati autorke Suzana Trninić i Danica Vučenić. I Kaži prst će se osjećati rođendanski i slavljenički. 21 godina nije malo, nije ni mnogo, ali je jako važno. Ja sam pripremila zanimljive goste. Pripremila sam gostovanje gospodina Dinkića, ministra ekonomije. Biće tu i Aleksandar Vučić, zamenik predsednika Srpske napredne stranke. I Ivica Dačić, ministar policije. Međutim, posebno iznenađenje za sve slušalce i gledalce radija i televizije B92 pripremam za sredu. A utorak uveče u našim vestima ćemo najaviti ko je to bio. Ko će to biti? Mnogo je razloga da se Radio B92 sluša tokom cele naredne nedelje, a pored ulaznica za koncerte, slušalci će biti u prilici da osvoje putovanje po Mediteranu, ali i da uživaju u bogatom muzičkom programu. Privodimo kraju veliku muzičku akciju u kojoj smo birali najbolje pesme 21. veka i u subotu 22. maja slušalci će moći tokom celog dana da čuju 100 najboljih pesama koje su oni sami birali. Pomenula bih takođe emisiju Jabuka na dan koja će se baviti estetskom hirurgijom. Istraživaćemo koji su to zahvati koji se najčešće rade, koji su to najopasniji zahvati koji se rade i kako je ekonomska kriza uticala na tu vrstu industrije kod nas.